Assalamu alaikum, dobrodošli u 20. Ram vlog. Evo, danas radimo, testiramo čulo mirisa, pošto je Ramazan, izoštre nas u čula, a po najviše čulo mirisa. Iako je meni babi to čulo izoštreno i mimo Ramazana, više nego ostalima, ali evo posebno tokom Ramazana, pa ćemo danas da testiramo koliko zaista je to u stvarnosti. Sam ja će tu da bude, kako se kaže, hostesa, jel? Dijelit će nam ove koji mi ne znamo artikle i mi ćemo da govorimo šta je i to će na kraju da ocjenjujete. Evo sam i ja prepuštam mikrofon. Ajde ti sjedi gore, hoćeš se vidjeti. Hoću reći da su to više manje poznate ove namirnice. A nepoznati ne bi mogli ni poznati. Ja. Ako ja nešto ne znam, džaba mi miruvati. Pa jes, zato kažem poznate su namirnice, samo je to biti prepoznat koja je. Mi ćemo samo reći šta je, jel tako? Jes. Jel odmah govorimo, jel? Odmah govorite. Nemam pravo pipati. Ne imaš. Donesi krivu krivu. Bismillah. E ovako, znate, hoćete odmah govoriti koja je namirnica. Kad stavim Zejdu, na primjer, podnos ti reci koja je. Ja ću... Ako on rekne, onda ja mogu... Nema, pa može, ali možda i nije tačno. Ili da na kraj kažete, svi kad pomirišete rećete. Ja, ako reknem ti možda će neko reći na Ajka, ali on preko ja sam... Pa nema veze, hajde na kraj. Evo nek ide od Anoni, ajde, ona nema, ona nije izvršeno to. Pa na kraju ćete mi reći. Vjerovati, znate što drugačije reći. Ovako. Ako mene prvo stavite, ono ja pogod. Osudno, hajde, halal. Pa ti svega svega nema... Idemo s prvom namirnicom koja je lagana, zažmirite. Ostavio na mikrofonu ovdje bolje nego... Čuje se ja kad halamim, čuje se. Evo tu. Ostavio, jesi tu ostala? Jesam. Hajde. Evo, počinjemo s prvom, bismillah, krećemo. Hadži Ekrem prvo, evo, pomiriši. Ne možeš govoriti šta. A treba li reći? Pa nek rekli. Hajde reći šta. Krastavica. Ajde sad idi. Hafiz, hoću reći koji bud. Ja čujem iz daleka. Pa ja, čuje se, krastavica čuje nametak. Jes, krastavica. Pa ja, trebalo se nešto što nema tako jako mirisa. Aha, ja jesam nestrpljivo. Džabe, kad takav sam se rodio. Svi ste dobili po poen. Svi smo dobili poen. Kaže, uja, krastavica je miriši. Dragi Allah. Možeš ti mama među vremenu, dok ona donese novu provjeriti, ne moraš samo... A neću da gledam nikako, hoću da živim u mraku. Idemo na sljedeću. Pa mi to nučim. Sljedeća, hajde, dobro. Od koga ću početi? Evo sad od babe, pa onda od mene sljedeći. Hajde ovako da priđem. Evo, ja se sam Evo, nagim. hajde. Ček, da se sjetim. Onaj, sviđa da ne znam. Kak se... Ma znam šta je, neće mi u glavu. Ajde, ne znaš, ajde, jel. Pa znam miris bancede. Znam, ja. Ne mrzim sjeti kako su vosovi. Gdje radiš krema? Ajde, neko nam pomoći. Mi imamo... Ne mogu sjeti, ja znam. Krema će sad pobijediti. Sad će ona pogoći šta je bu. Čekaj, znaš šta je. Ma ovdje da mi mirišim još ovdje... Daj mi još jednom. Čujem ja miris. Paziš na Zari, ranju. Čekaj, miris mi svoj ovdje kroz nos. Eto, ne znam se sjeti šta je to. Karamela, jel? Kona karamela. Nije. Jel karamela? Nije, ne može. Daj još jednom, sam da pomirišem. Evo još jedno. Evo ti čas. Tome, Jara, tome svaki Kad kao dinja nešto... Nije, nešto je na fazonu, ni karameli. Karamela je nešto... Ajde, ćete još jedno. Ajde vidim ja, čekaš mi naput. Čekaj. Joj, zemlja, kako se ne mre sjetiti čokolada, naš, ona... A rum pločica. Bananca. Nije Zejde. Rum pločica. Pa tu ne veže bananca. Nije ni slično. Nije Boga. Nije imanje miris bio, nisam mogla se sjetiti. Rekao si banance. Čekaj, ko je pogodio? Sve zažmiznu. Aha, ne. Nisam vidio Bogam nijednu namirnicu. Već gledam tamo kameru, stojiš pre kamere, pa zbog toga. Zejde, ja imam miris taj... Sad od mene kreni. Dobro. Dalo reći. Hej, vidiš ti rum pločice. Bananca Ko nisam. je sad dobio poen? Jo, Aha. po Eurofoodiju, bananca, to i sve seku jave.
Nije vola bananice i rum ploče su slične. Nisi slične, vi ćeš. Eto sad gotovo je. Hajde, idio sam ja. Ide ovo. Hajde, prijani. Pogledaj sad malo lakše. Čekaj. Znaš šta je, trebali svi primirisati, onda kaže. Hajde, primiriš. Da mi sad primirišemo pa da onda reknemo. Čekaj. Ne mogu se onaj... Ne merem se sjeći. Čekaj, još malo. Možda je ovo, Ne možda... sad, ajde kreme reći. Kako nije već? Nemoj još go prija reknem, gdje ste završili? Evo ja ću naprijed kada da neću oslaniti na to. Ja mislim nešto fazon tikvije, tako Ne nešto. znam. Čekajte, kako ne može to? Gdje još jednom? Ne znam, ja. Ne moramo svi početi. Nisam novo sačistio, trebao Imamo sam. 0 bodova. Hajde. Da vidim još Hajmo ja. još jednu. Čekaj, Bolje. Čekaj, ne još mirisati, evo konta. A ti si namirisala sam ja pa nam remetiš, vidi se. Nisi Nije, trebala. evo ispod noga. Jest, jest. Evo, hajde. Ne mere. Ček sam. Samo. Idi vamo, hodi vamo, skraseno. Ne znam, to je nešto rodokva, tikva, nešto je tu, tako. Tikva. Hajde još jednu da stavim. Čekaj, ja vidim. Ajde, sve, mama, ja ne znam. Paprika. Uj, Nije, verada. on nije to ni na alporadajcu. Pa, gdje se miriš? Nema mirisa. sad ovaj Ja sam mori. sad pomiriš. Ovaj moj novi paradajz Sa nema očima. mirisa, nema mirisa. Jel da je drugačije? Nema, teže, onaj moraš skroz podnos. A kaki ne miriši paradajz? Da, ne blizu, ne blizu. Ne, to ni Ne blizu. to ni kokoši, to ni kokoši ne bijela. Običajem sljedeća. Hajde. Ovdje smo nulu. Pa sam na kameru sam ja tu ispred, hajde. Evo, će od hafu? Sad od mama. Ajde, ja kremijanu mi. Aha, Pa ideš, ono, znaš, svaki put, sad pomira. Svejedno. Ja, ajde. ajde. Pa nemoj odmah onda govor, čekaj da prekriti nos. Evo. Ivo znam mirisa, ne mogu se sještiti. Hajde, der meni, šuć. Problem, ne mogu. Osjeti miris. Aha, Jel ja sad? čekaj, još malo. Ne mogu, osjeti miris, to. Jest, znam i. Znaš šta je. Sačka, ne mogu govoriti. Reću ja. Evo da Čekaj je da slim. znaš. Čekaj. A znam, Ajde, reci. ko će prvi reći? Evo ja ću reći, šta sam zamislio, neću na Ajde. tvoje. Hajde. Ono je smoki. Nije, kiriki puter. Nije vrokri. Aerokrim. Šta, Eurokrin? Ja, na tvoj tebi. Eurokrin, nije Nutella. A pa dobro, ja sam bar blizu, onaj, s kikirikijem, evo. Pa dobro. Pa nisi vala mi blizu. Pa jes kikirikije. A šta sam ja rekao smoki, a bak se smoki čuje na metar. Pa sve je na kikirikiju, pa zove, razumiješ? I ti si rekao na osnovu kikirikija. Ja sam rekla da znam, ali ne mogu se sjetiti. Ajmo dalje. Pa znam, ja ne moram se. Evo od hafiza sad. Ajde. Ček, pokaži sad na kameru. Ako, hajde. Joj, ovo je ono što je Nemoj gorko. govorit. Rodakva. Joj. Ne znam je li rodakva. Cvekla. Ne, dobro. Čekaj, daleko mi ti to staviš, ne mogu Ne mogu ti ono, ostaje, znaš koliko sam blizu. Ne znam, može biti, što kažeš, nešto grif, nešto tako. Ovo će Može krema, biti znaš. pekla, može biti tako, jel, nešto Moj svoja, to mirisa, znam, ali ne mogu. Joj, znaš, Jest ružno Porri, znam, reći šta je. Ali mogu, ne. Ej, dragi Allah, što si mi Šta je? zanimljiva. Gljiva. Jest. Aj, pogledala. Znam, miris. Ma koja gljiva? Šampinjone. Jest. A, šampinjoni. Ja, Eto, nam dok poje. Ja. Ja i ono sam dvoje mirisa. Ko ima do sad pojene? A mi imamo izaštene. Ne znam, ne znam šta da Ima, hađe krema 2. Mama 2, a ja 1, jel? Jedan i hafiz. ima. Ijan 1. A znala sam i rum pošla, nije se dalo reći. Pa to je to. Ajmo dalje. One jedne mirise i ne znam. Hajde sad, hajde, krema prva. Koga sad vidim? Hajde sve jedno, hajde. Evo kako mi riš. Sam neki od mene, hajde. Nemoj govoriti. Aj, znam šta je. Dervić, Čuvaj. Nemoj niti Nemoj govoriti ako znaš. Čekaj. Dok zid vidim. Ja sam reći jedan put, no. Ja sam odmah osjetila šta je. Joj, jesam glup, Bez očiju. jesam glup, dragi Allah. A zapškala si ti sam ja.
Nije pa i treba tako. Sa svojim mirisom, ona... Znam šta je, znam. Evo, jel nas na prvo, hoćemo zajedno mama reći? Ajde, i otas ne krivi. 3, 4, sad, paprika. Paprika. Ja sam ti ali ne meram se zeti. Pa ne možeš reći. Ne, ja sam rekao neću lagati. Ja. Nećemo se vas reći, a ja sam mislio paprika, nisam mislio. Ja sam odmah papriku. Kako nisi znao papriku, mama, Ne radim sad možda nikako. I to ona žuta paprika, Nikako ne radim možda. Ajmo sljedeća namirnica. Hajde, evo sad ću ja. A zapškala ti svojim mirisom i ova frizer što Jes, malo nije ovaj miris na glavu. Nije malo. Šta je ovo? Čekaj. Uj. Znam, gdje još jednom? Čekaj, nije govorit? Ne, ček, znam, jo, sam malo. Znam. Vidio se tam na kameri što nam pokazivaš. Samo ne... Pokaži na Ja kameri. mislim da je vazelina, onaj. Ne mogu ja reći. Ona za glavu kriva. Hajde, dvojica recite ko ću. Ne znam. Onaj zapicu, onaj što ide. Organ. Organ. Ja, to Lađe neće, daj još jedno organo. Ja ne znam šta je organ. Pa sad kad pomirišem, kad znam da jeste, onda jeste. Rekao sam da ti čaj pravim ovdje. Lahi, jara bi origano, nismo znali. Ništa, ponovo kad mirisu ne bi znao. Bi sad kad ga gledaš? Ne znam organa, ništa mi to ne znači. Ajmo dalje. Pokaži na kameri prvo Pa ti šta baš je da rekao se napici vidi. da ti ne paše origano. Sjećaš se? Jesam rekao. Hajde dalje. Hajde, evo, počnemo od Hafiza. Sonja sam se. Ček. Ne mere. Hajde, ničem. Ček samo. Idi kod slaš kocka. Idi od slaš kocka. Evo ti kocka, vidi. Trebalo me nešto nam je trebalo. Ne znam, Boga. Krastavići smo svi poznali. A ovo nam ne ide. Ovo je hurma. Znam šta je to. Jel hurma? Kakva hurma? Možeš. Jes, medenjak, znao sam. Bio sam blizu, vidiš. Nisam vala ni pomislio medenjak. Pa jesam rekao hurma blizu. Pa nije to, da budeš iskren, ne bi se nikad, još što me ovo šteze u oči. Medenjak je samo što... Ajmo dalje. Hajde. Idemo od zida. Hajde sad ovdje. Znam. Dobro. Čekaj. Evo sam. Što kava? Kava, ja sam gov kotor nokop. I to kramp, a? Pa kafa, nije šta. Jel kava? Pa jes kafa. Jo, ja mislim da sam se provalio. Gdje je ovo kafa se vidi iza vidi? Ma dobro, ne znam Da mi je rekao da. malo smoki. Jedino. Evo. Ajde, hajde, sljedeća namirnica. Zarja. Hajde, evo. Od Hadžije kremeć poći. Evo ti bar tu nešto iz telefona, Zari. No i to je miris, znam. Da, jaš. Hajde. Evo zid. Ček samo. Sačka, samo daj vam ponovno. Jess? Evo me tu. Pa nemoj odmakni. Čekaj, ja to... Negdje sam meći Nemo tu. nešto. Ček, gdje? Citrus, limu, nešto je kolima. Znam ja. Znam. Cimet. Yes. Znam to kad većem onaj... Ja sam na A cimet. jesi ti rekla je ciment? Ciment, ali nisam rekla, ja sam mislila za očinu cimet. Čekaj, si ti znala ili nisi Jesam znala, jesam. Kome ćemo dati pojen? Pa oba dvoma. Aha. Jesam ciment. Jesam vidio. Aha, dobro si, ne bi meni nam palo. Ne znam ti želi sad cimet. Znam, ali ne bi nam palo. Hajmo sljedeća stvar. Vidiš ti, nije ovo sve stvar mirisa, ovo je stvar neke i druge Pa, opcije. stvar je koliko spoznaš tu namirnicu. Ja. Nije stvar koliko ti je Ja novac sad. izašao. Yes. Malo je teža, ne znam. Zarija, dobro je. Šta je sad? Ne znam. Teško će te pogoditi. A daleko ti to miris, teško. Ne, ja ovo rad nije treba, ne bliži, ja sam ne mere, ovo mi je nepoznato. Nije ovo, stavila sam ti kutiju novu, zato je ostalo ti ponovno. Ovo je slično ono organo, ali nema ništa. Evo da nećeš ti. Ovo je, Da nije. Začinje, je li kurkuma? Yes. ja sam rekao slično organo.
Dođi, Zarja. Trebala sam bibera da nas zakusi. Pa ja da nas zakusi, onda bi Kijale znala bi bez ništa. Evo od Hafiza. Ajde. Nemoj govoriti. Čekaj. Nemoj govoriti šta. Ma ja trebao bi znati ovo, maj. A je od Zede kod tebe? Znam. Pa ja, rekla sam je lagana, ovo vjerovatno si Ali poznat. kako je teško pomirisati kad ne vidiš to bejara? Hajde to. Pa smo svi zajedno, 3, 4, sad. Limun. Limun? Jeste. Ono je bio slogalo, ne dobro. Ali vidiš koliko limun ima jači miris kad ga gledaš ovo bejara. Pošto sam ja znala što miris. Malo sad ga jedva namirisao. Sljedeća stvar. Ima još par. Rekao sam da malo progledam. Ajde žmiri, ne možemo Ja sam rum pločicu znala da je rum pločica, nećem doći u uglo. Ajde žmirite, nemojte gledati. Nekada, bolje, sigurnije ovako, ma ja bi se zapsko progledao. Evo, počet će od Zeda ti sviže. Šta je sad tu? Oj, čekaj. Sad ti nešto nazarim. Dedar nima, dok ja malo skontam. Šta je, opet mirise? Nešto je žestoko ovo. A to? Ma, suću babđinice. Ja. A crveni, luk. Što si rekao, sad moram ja... Nemoj ti reći ti da je nešto drugo. Pa nije, ali mene vuče kad njema. Šta će ona reći? Ček, nemo... Čujem ga čak vama. Si vidio? A pa sad ne smije se da rekli. Pa reci šta sam osjetio. Zašto nisam odmah bio se na oku, možda bi se sjetio među vremenu. Nisam mislio odmah na oku. Pa pola mu voda dadne. Nema voda, nije Ništa. se sjetio, ništa. Rekao sam žestoko, ali nisam odmah skonto šta. Hajde još jedan. Ajde. A jes me razočarao moj miris. Znanje, ovdje je više znanja. Nisam očistio nos sam. Ti sad kad mirise uzmaš u parfemiji. Opet ja. Kakav dženevski miris, ma. Zmiješala se sad ruka tvoja sad. Eto, sad miriše pola luk, pola banana. Da vidim. Zašto ti je ostalo u nos? Čekaj. Nije me već na tebi na ruci ostalo. Ja sigurno to što se Zede ti rekao. Evo još hađek. Jer ti potvrdio banane. Ja neću drugo reći kad bi bilo trobana. Pa garant je banana zato što je ostavio miris luka na ruci. Jes banana. Yes. Jes banana. A ja sam, gdje pomiriš ti svoj sad to? Ostavio miris na ruci. Jes banana ima i onak tvoj miris. Jel to? Hajde još ovo jedno. Pa imaš ti toga, ajde mi hoćemo. Ajde. Još jedno i to je to. Pa koliko još imaš? Ba ne može, neće se moći osjetova još jedno što ste. Hoće. Šta je ovo? A, znam. Čekaj. Jel čips, majko. Ajde, govorite, ja znam Čips. šta je. Nije čips. Nije čips. Ona kukuruzni, ona. Što Zarja jedemo sitno. Ja i mama po bod. Ja to ne znam. Mogao sam reći i onaj, kako se rekne, onaj... Smoky. Ketchup. Ima li još? Nema, to je to. Pa da je malo si ti još sigurno tamo još jedno. Imala se još jedna ilustracija. Ajde, probam, šta bi? Već napravila. Trebamo da i osjetimo. Ne može baba postići. Nije sramota, ne znam. Ajde, evo ti. Nije neznatno, ne poznavat. Pa to isto. Gdje? Evo tu, mirišić. A znam tu, joj, Pa to dobro. gdje znate. Hajde dalje. Ti znaš, jel? Znam ko idan. Neće me u glavu. A to be jaran. I se ljunaš me ostao. Bi ja ovdje nije znat ovo to. Da, još jedan put dolazi. Mjesta Dera. bolati još jedno. Jel bijeli luk? Ma jest. A ne bi ja lako skonto. Pa gdje li, ovog mirisa ne vreš osjetiti. Ništa sam divanija. To ne lažem. Meni imam po... Ne možem ni jod. Lako. Neću ne da je varam. lako. Pa nije mi stalo da gledam, Ma Buran. ja ni niko stao da vara Ajde. nikoga. Ček samo. Ne znam. Može bit... Ovo je bez mirisa. Ba i jes malo. Mandarina da nije. Nešto je vosko. Mokro.
I tebe da dirnulo, jel? Džaba je kad ne zna. I ja sam zbog toga rekao mandarina. U pitanjima. I kiwi, on baš miriši. Aj, on se čuje rezdelijom. Hoćete još jednu za Kiwi se čuje rezdelijom. Evo sad, tek kad sam ga udahla, osjetila sam kiwi. Mi smo se sad toliko izmiruvali da mi mogu sada otići u poru. Nisam mirisa. Ajde, odumimo kudu. Ima lijepog mirisa, ajde ide. Aj, znam, sačekaj. Ne govorim. Gdje? Nemoj zarjati, stavlja smoki. Gdje? Pa evo tu nema. Gdje zarjati, sklon smoki, mirišim smoki. Pa evo unu sam ti više stavila. A to vjerujem, znam. De. A znam. Ajde, ne znaš, šta bi sad ne znaš. Ajde, jel mama pomirisala? Evo idi. Mogu li ja reći? Nemoj još. Znaj mama. Ne znam. Ne znam reći. To i meni je to se desilo. Ne znam. I meni je se to desilo, jedva sam nadošao. Jedva. Ajde. Jagoda. Jest. Znam šta je Gdje ono. su našla jagodu? Pa bilo, ocimo tu imaju. Eto, toliko. Znam da vidimo se. Evo, upiš Da su one prave jagode. Upiš mi bod tamo. Čekaj, ko je izgubio? Daj bod samo Ja sam upiš. izgubio. Da vidimo koliko. Upiši bod meni odmah sad. A ovdje tebi slučajno pisao ovdje. Ovo slučajno, 1, 2, 3, 4, 5, 6, Mami 7, upisala Z. slučajno bod. Hafiz 3. Krema 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. De, mama pobjedila. Sudio. Nema čulo miris. On samo troje imao. Ja, i to kad ste svi pogađali. Ja, znači niješ ništa sam pogodio. Ja, tako sve osjećam. E vidiš, možda je više to onaj, da kad vidiš pa onda kažeš što se sviđa. Ne, ako dođem džam, meni sad ona miris ne godi onaj što puše ovako. Ja. Fu. Ništa, a mene osudio još, to je Pa evo, sad da ti ja dadnem nešto, neki miris onaj, ti ne bi čula da doktor mirišu. Ja sam danas čuo, ja kad uđem u nečiju kancelariju, ja čujem njegov miris znoja tog čovjeka. I znam da je njegov miris. I danas u džami, sve oko mi raba, sve mi se čuje znoj tog čovjeka. Nije da mi nešto ružno. Ja, čujem znoj, džaba i miris i svi drugi. ništa Ja sam nenormalno osjetljiv, ali ovo je znači da sam ja najbolji. Kako kad ti oči zatvori. Vi koji više ste dobili, vi ste slabiji sa čuvom mirisa, a ja sam jači, zato što ja previše osjećam pa sve pomišam. Jer ja to previše uvlačim u sebe. Teško da zabrata, vi ste skućeni, previše u tome, i ne mora znači da ja ne osjećam, nego ja ne poznajem miris. Šta da sad donesem, recimo, japansku jabuku? Nisi nikad čula. Pa dobro, ovo si se od prilike vidio i čuo. Šta nisi od... Sam kurkuma što je bila manje poznata. Gledaj, da si donala vatana sira ili masnog sira, čabranjaka. Bijeli luk. Čabranjaka. Čuješ? Eto, kako niješ bijeli luk? Bijeli luk se čuje u džami na 2 safa. Eto, to rota sir, da mi suho meso. Sam ovdje stvar što zablokira mozak, evo jagoda. Ja znam, mirišim i na jagodu, ali ne može se sjeti jagode. Trebaš nam drugi put više hrane, ko suha mesa, sira, ovako ovih. Pa hajde mi to, što još da vam dam? Dosta, da budemo dosadni. Drugi put moraš nam doniti ne, on je sad izgubio, on je trofa, kako se ono kaže kad skupi možemo opet odigra poslije Ramazana. Kolizalo je izgubio. Vremenski da ne bude dosadno. Kolizalo se izgubio. Ali eto možemo poslije Ramazana. Trica. Trica. Toliko, a? Najvjela tricu. Pa dobro, sredina, ja, ali nije ovdje sredina peca. Peca je ovdje sredina. Peca je sredina. On je ispod sredine. Pa jes do 10, ti imala 9. Žensko, skuhaš, spremaš, a on je mlađi, a ja sam star čovjek, razumiješ ti to nema. Mene je sve otkazalo, pa i taj. Toliko za čula mirisa, vidimo se poslije još ako Bog da na iftar, da vidimo šta je to bilo iftaru, ako Bog da, inša Allah. Allah, mane. Paketići. A ja, vidimo se na paketićima, poslije paketića na iftar. Pa treba početi svak svak. Assalamu alaikum, dobrodošli u Vracu. Evo nas, vozimo se, sam ja molim te okrene. M17, jedno od najčešće mjesta gdje se dešavaju saobraćajne nezgode. Dionica puta M17. Pogotovo ovdje u Vraci,
dok se nije ova kamera stavila bile su vrlo česte nezgode, što zbog pogrešno nagijete okuke, što zbog predanja nekih da je, to ćemo provjeriti sad ovdje ako bude ko stariji, da je ovdje i izgrađen put na mezarju. Evo imamo mašala fino djece, evo pa ćemo sad tu, evo ovdje je kamera poznata, vidite ona u vraci, tu smo, jesmo, sad ovdje imamo tekiju u vraci koju smo snimali smo prošle godine tekiju u vraci, ako se sjećate. Oho! Salam alaikum. Šta ima, kako ste? O, nikad mi ovaj gepek ne surađuje sa mnom. Eto nas. Nema vas puno, možda će svima istići, ima nešto malo više. Evo ga, 1, 2, 3, evo ga 4, 5, koja će reći, 6, tako, 7, 8, eto ga, evo ga, Hvala. evo ga, loži li kolje? Zakotpali malo. Evo ga. Evo ga. Hvala. Evo ga. Mađe seka. Mađe ti iz ruki, kako se zoveš? Esma, maša, već se srijedila. Evo ga. Ja ti lijepe naručnice. Evo ga. Jesi ti dobio, brat? Evo ga. Ko će mi ovo bene? Jesi dobro? Nisi? Ništa. Jesi ti dobili? Ha? Ništa, hvala vama. Jel svi dobili? Eto, onda imamo i viška. Pa će nam ko šta proučiti, odrecitovat reći. Ha? Pa će ti proučiti nešto, jel? Kako se zoveš? Asja. Koliko imaš godina? 1, 2, 3, 4. Mašala, hajde šta će nam proučiti? Kako? To si svaka čast, Asja. Evo jedna čokolada za te što sam nam proučila to. Hoće li još ko? Hoće ti? Amin, kako si ti zoveš? Ilhan Sehic. Koliko ti imaš godina? 5? 4? Ovako imam. A 4,5, 5, jel, aha. Evo Ilhan, i za tebe jedna čokolada. A svi ti nam proučili? Rabi Esir Vela, tu Asir, Rabi Tanir, Blir, Hajr, Amin. Rabi Esir, kako zoveš? Asja i Sad. Asja, i ti Asja, znači 2 Asije danas imamo. Pa i 2 Asije, I još jednu Asiju pravimo halu, jel? Ko je sljedeći? Mogu ja. Ko je uz? Hoće ti sti htjela, izvin, hajde, samo osnovno da ona. Kuhu Allah, vahad Allah, sumen, lem je lid, lem je jule, lem je kulehu, kuhuven, ahad. A mašala, Avdo dobro uči, a? Jel Avdo ovdje, Fendija? Jeste, le? Čekaj, s kojim je ono bio muškarac? Mogu ko je uz? Hajde. Ko je uzu rabi nas, mali kinas, ila hinas, bin šerbrzo su hanas, ele ziju, vesvi su fisu, duri nas, mine džineti venas. Kako zoveš? Imran Isaković. Kako? Imran Isaković. Isaković, Imran, jesi iz Orahovice, nisi? Nisam Isaković. A iz Orahovice, idete u tekiju gore? Da. Aha. Ko je sljedeći? Ja. Aha, hajde. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Kako zoveš? Dalija. Dalija. Koliko imaš godina? 8. 8, mašala. Evo jedna čoksa je za tebe. Hajde. Kuhuvalla, bismillahirrahmanirrahim, kuhuvalla ehad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ehad. Kako ti zoveš? Iman Mahal Bašić. Ima Mahal Bašić. Koliko imaš godina?
Aha, بسم الله الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بأسر الإنسان يسمع إلى الذين يعملون الصالحات ويتبعون الحق ويتبعون الصبر. mašala, kako si to stigla naučiti? Hajde još ti i dosta, hajde. ربي يسر بلا توسر تم بالخير Amin. ربي يسر بلا توسر تم بالخير آمين. Amin, odakle stiješ, odavdje? Gore. Gore malo dalje, jel? Aha, kako zoveš? Ashar Isaković. Kako? Isaković Ashar. Ashar, to ko ono, kažeš, završio fakultet na Al-Azharu, jel? Za vas, ja, tečka. Mašala, ima, čekaj, neće. Moram ju iz druge kazne ponijeti. Izvolite, naša Sevda kafa, eto, naš sponzor ove godine. Izvolite. Hvala. Izvolite. Izvolite. Jel beba išta dobila? Jel beba išta dobila? Nije. Pa daj bebi jedan paketić. I bebama dajemo kad nam ostane. Izvolite. Izvolite. I ovama stoje dobro, ovo isto ono pozorište, ono, jel' možete ovdje sjesti gledati ovamo šta se odvija, najmislite davne. Je li istina sam dao? Imam još dvije, tamam. Amin, ako Bog, izvolite. Eto. Je li istina da je ovdje nekad bilo mezarje? Pa je napravljen put, jel? Pa zbog toga možda se dešavale ti nezgode, jel? Umiralo je. I baš preko mezarja, jel? A nije ovam ovo, nije? Gore pomoći. A i gore, jel? I sad imaju dole ispod mezarja. I sad imaju. A oni znači nisu to izgledali, sam su preko mezarja, jel? A gdje idu djeca u školu? Tamo u Balnoze, tamo ima škola, a ima u Tetovu, imaju pehara. Odalje preko ovog mosta? Da, prelaze preko mosta i tamo u Balnoze idu. Pa nije strašno preko ovog mosta, nije? Pa boga mi jest, popucale su daske, tako da i ograda je malo kimala. I tu je do 8. ili do 5. Da, do 5. A do 5. Dobro, kako si zoveš? Kuba Tajla. Hvala ti, Ajla. Eto, to je to. Jesmo sam ja završili. Treba li kome kartona za potpalu? Ne treba, niko ne loži, jel? Treba tebi. Hvala tebi, nek si nas riješila kartona. Ljudi onog tamo počeo već jest, ne mogu ga snimati. Pa sačkaj vam da se iftar bude. Zalegli. Pa ko dica, hajde. Naši će, hajde Mila, hajde. Toliko iz braće, vidimo. Ma ti zakasnila, jel? Neće ona pakeć, jel? Hoć pakeć seka. Come here. Već šta imam za tebe. Samo tebe čeku. Kako zoveš? Nuđema. Maša, lijepo me. Vidiš tvoja na fakat ti ni zakasnila, ti stigla. A vedri ste mi nekako, ste nasmijane ovo ovdje, jel? Dobro se hranite, jel? Ha? Kakav je vakat alhamdulillah? Ja? Pa ne, Boga neđe dođemo, ono svi nekako namrgođeni nešto, ono. A vi ste mi svi nešto nasmijane. Jel da imaju neku energiju, onaj, baš. Možda ovdješ da se puno zikri. Da je nama nas rijetko ko posjeti, pa bude drago nam zbog djece. Pa eto mi smo vas posjetili, onaj. Mislili smo se između Vranduka i Vracije, kamo reku Vrac. Ajde, naša nam. Ja, jest. Toliko sam ja, vi se vidimo dalje ako Bog da na iftaru kod kuće Allah imanet. Hamza nam je zakasnio, Hamza! Koliko Hamza imao? Mala, ja. Pa je on dobio jedan? Dobio, ja, Dobro, opet nam je ostalo. Eto ga, toliko izbraćko.
Esselamu alaikum, evo nama je stigao neki paket, Hafiz će nam poslije reći od koga je, ali kaže svekra vjerojatno neke žene iz Prijedora, ali eto nismo toliko stigvanije. Eto, baš vidimo šta smo dobili, mi smo vidjeli ono sprva da je nešto za Zariju, pa tako hajde da vidimo odmah, možemo i snimiti, da se javno zahvalimo. I vidimo šta smo dobili. Aj, Zarija, vidi majice ti lijepe, vidi. Vidi, da Zarija reaguje. Ja tam ti da reaguje. Evo i tajice, je li ovo kompletu? Haj Zarija, Wow, ovo više za rane, 80 broj Zarija, već 96 102. Ne možeš sad obući. Vidi tajice. Vidi što je lijepo. Ali vidi ovo, kako ovo mi je uvijek bilo prelijepo. Teksas jakna i Teksas haljinca, prelijepo za djevojčice. Digni. Ovo je prelijepo. Nije skroz šlingan. Čekaj, Zarija, mama ti, ona piše, zauzeta curca. Haj ovako ovdje. Eto, može. Pa može, baš je prelijepo. Evo nešto, a evo piše nešto. Za Samiju, Zariju i malu bebu. Sve to za Samiju, Zariju i malu bebu. No ne znam šta. A to možda dole ispod. Ajde, evo. Evo Zarija, evo da slažeš, evo su ti puzle. Vidi, ovo je dobro, da skontaš gdje šta ide. Ovdje niče ona za zida. Da nije s oke strane. Čekaj, vidim šta je ovo. Sam ja možda mala beba. Da. Pa jel gel? Ne znam možda da gledati. Da vidim, pa da se pročita. Evo one tablete s vitaminom C. Ništa je dobro. Tablete? Pa i oni što se cuclaju, oni koseptolete, oni s medom. Pa ovo je vjerojatno bilo to Bepantol, onaj. Ne znam, na njemačkom trebamo prevesti. Hajde tu odvati, to ćemo poslije. I tu. Evo vidiš i onaj gel za tuširanje dječji. Kindevo zidu, ili vidiš da je za zid. Ovo, evo volimo kukise. Evo čokoladni kukisi. Wow! Baš dobre ovi kukisi. Ovo je za grickanje. Keksići. Ovo je nešto, vidiš, vjerovatno med. Nešto, Nutella izgleda. Baš simpatično, ono, fancy ceker. Mislim da je Nutella. Njami. Ovo je body lotion. Da vidimo kako miriše. Ona je zatvorena sad. A ovo piše za Hadžija kremu selam. Aha, ja za mamu je ovo, jel? Ja. Niđe za Hadžija zida, ništa. Ja, vidiš, for me. Kak se ono... Međudul, nešto, jel? Kraljevski. Evo još jedno. Kraljevski. Ima u jesoni, jel? Jes. Eto, to je to. Možemo jedne i podijeliti. Podijelit ćemo jedne. Ali sviđam se ovaj cekerčić. Nema više ništa, jel? To je to. Ima za Hadžija zida, ništa. Meni kad Zari, jednom ko da si meni dali. Kad Zari neko nešto donese, ko da i meni donio. Allah nagradište. To Nanka kaže, jel? Što se moje Zari i rani sjetla, neću reći sam nije. I mami naravno, ja. Hvala kogod da, eto sad ćemo večeras od Hafiza da Allah nagradi. Što nas je se sjetilo ovako lijepim poklonima, stvarno svega. Problem je ovo, samo kupiti, kamo zapakovati, poslati volja je zvojiti vrijeme, pa otići sve probrati, kupiti, to je baš zahmet. Da Allah sačuva. Čega? Sačuva nagradi. Ja ne znam što mi odeše misli. Hvala na gledanju i vidimo se na iftaru večeras da vidimo šta je to večeras za iftar. Zarija! Eto Zarija, izašla danas napolje, sama se igraš. Čuo, sama se igrala? Sama. Neko je pitao, kaže šta ime Zarija znači? Ona što raznosi. Što raznosi, oni koji pušu uz vjetar.
To je iz sure Vake, jel ne? Ili iza solzilet lerdu zilzale, ređete lerdu eskale, hakalan san. Iz koje sure ono Zarija? Zarija ti Zarva. To je sura 26. džuz, kraj 26. džuza. Oni koji raznosu, koji pušu uz vjetar. Pa jest tako, jest. To su možda smisle meleke. Melek. Zarijat. Dok nismo počeli se zahvalimo Samira se zove ona žena. A Samira? Prijedorčanka. Prijedorčanka mlada. U Njemačkoj živi, jel? Ja svašta nam poslala i ovako i onako, to da ne govorimo, vala. Neću ja reći. Na večerasne meniju, pizza. Win. Što je pizza. Imamo punjene paprike i tikvice punjene, ne okrugle tikvice. A to je što je novitet. Imamo topu. Imamo supu. Imamo gljive. Imamo hurme. I sokaču. Alhamdulillah. Jeste se glas, ono, umastio. Maša. Mastio. Pa ne ozbiljno kad kaže. Gde po ljubav? Ti pušeš uz vjetar. Gde po ljubav bija? Hajde po ljubav bija. Hajde. Ne moraš. Hajde, hvala. Eto, toliko koliko je to. Toliko, hvala na gledanju i vidimo se ako Bog da sutra u Topčić polju i Starini. Kao što smo rekli, nemojte zamjeriti ako ne dobiju svi. Jer ja vjerujem, posudjeć po onom koliko vas je pisalo iz Starine da će biti, a možda i ne bude, ali svakako po 25 paketića imamo. A prekosutra se vidimo u Jeleno Lašva ako Bog da. Najvjerovatnije, ali pisat ćemo. Selam, alaikum.